Hej, deco! Hajde da naučimo delove našeg tela. Ali nećemo to sami. Bobi i Bubu će nam pomoći. Zdravo, Bobi! Zdravo, Bubu! Počnimo! Ovo je naša glava. Ovo su naše ruke. Ovo su naši prsti. Ovo je naš stomak. Ovo su naše noge. Lako! Sada da vidimo šta nam je na glavi. Gde su ti oči? Tako je. Gde ti je nos? Tačno! Možeš li mi pokazati svoje usta? Tvoji zubi? A gde ti je jezik? Pokaži mi svoje obraze. Sada da vidimo tvoju kosu. Gde su ti uši? Odlično urađeno! Sada da ponovimo sve delove tela. Glava, ruke, prsti, stomak, noge, oči, nos, usta, zubi, jezik, obrazi, kosa, uši. Odlično urađeno! Sada ste naučili delove tela. Hvala, Bobi! Hvala, Bubu! Zdravo, deco! Hej, deco! Danas ćemo se igrati s našim igračkama. U igri će nam se pridružiti Bobi i Bubu. Ćao, Bobi! Ćao, Bubu! Hajde da se igramo. Mi se igramo loptom. Lopta. Mi spavamo sa plišanim medom. Plišani meda. Mi vozimo bicikl. Bicikl. Mi se igramo kockama. Kocke. Mi uspavljujemo svoju lutku. Lutka. Mi sklapamo slagalicu. Slagalica. Mi se igramo autićima. Autići. Mi vozimo svoj trotinet. Trotinet. Mi sviramo ksilofon. Ksilofon. Mi se kupamo s gumenom patkicom. Gumena patkica. Hajde ponovo da nabrojimo sve naše igračke. Lopta. Plišani meda. Bicikl. Kocke. Lutka. Slagalica. Autići. Trotinet. Ksilofon. Gumena patkica. Vreme je za rastanak. Ćao, deco! Hej, deco! Danas će nam mali leptir pomoći da naučimo o našoj odeći. Odeća koju nosimo svaki dan. Ali čekaj, gdje je mali leptir? Oh, evo ga! Krije se iza odeće. Zdravo, lepotice! Hajde da učimo o našoj odeći. Potkošulja. Donji veš. Haljina. Pantalone. Majica.
Suknja. Džemper. Čarape. Cipele. Ovo je samo par komada odeće koje nosimo svaki dan. Hajde da ih sve ponovimo sa malim leptirićem. Potkošulja. Donji veš. Haljina. Pantalone. Majica. Suknja. Džemper. Čarape. Cipele. Bravo, deco! Hvala ti, mali leptiriću, što si nam pomogao da naučimo o našoj odeći. Ćao, deco! Hej, deco! Danas ćemo naučiti suprotnosti. Bobby i Bubu će nam pomoći. Zdravo, Bobby! Zdravo, Bubu! Velika i mala kutija. Velika, mala. Na i ispod stola. Na, ispod. U kutiji i izvan nje. Unutra. Napolju. Mnogo i malo lopti. Mnogo, malo. Iza i ispred lopte. Iza, ispred. Puna i prazna korpa. Puna, prazna. Prljav i čist medved. Prljav, čist. Visoka i niska biljka. Visoka, niska. Sada da ponovimo suprotnosti. Veliki, mali. Iznad, ispod. Unutra, napolju. Mnogo, malo. Iza, ispred. Pun, prazan. Prljav, čist. Visok, nizak. Bravo, deco! Sada ste naučili suprotnosti. Vreme je da se pozdravimo. Ćao, Bobby! Ćao, Bubu! Ćao, deco!